Pozdrav ljudi, ovdje se Boga mi sprema kiša, a ja baš sad našla da vidim, čujem lovce da pucaju ovdje po šumi i rekao odode im malo ometan posao, jer osim što mrzim kad ovako rade, ne bi ja bila ja, kad im ne bi malo zasmetala, ne, treba i to neko da radi, ako niste znali. Znači, ne samo žuća, moram ja. A, što se tiče žuće, ako niste znali, sinoć je, juče u stvari, vrati se da snima Milku čovjek. Prerano smo se poradovali, ne? Ajde, budala ostaje budala do kraja života, mislim. On jeste kanal podigo na Milki. Prvo je isterivo iz kafića, pa je maltretirao, pa je se rugo, pa je bio odličan. Ja kupim i granje, znate, za šporet, mislim, što bi ja sve ovo izgubila. Pa mora da se štedi u naopak, ako padnem opo, lomit se cijela. Vidite vi ljudi kako je ovo lijepo. Ko? Stvarno nije ko, nego niko i ne dira u prirodu, ni ovi lovaca. Ja dol ne smijem, Bogam, ja sam u papučama. Ali baš bih rado otišla da vidim. Šta ima? Pre nekoliko noći sam vidjela divlju svinju. Krije se jadnica. Kad bi ja mogla, ja bi njima rekla, dođite ovdje sve, jer ovdje gdje mi stanujemo, gdje mi živimo, ovdje ne smije onda pucaju. Ne. Ako sad, na primjer, divlja svinja dođe ovdje, on ne bi smjel da ju ubiju. Morgan. Ali, jebi ga. Sve ovo ljudi, jaj. Ovo niko. Vidite ovdje što ima. Znači, vratio se šljivka da snima Milku. Pa znali smo, ološu, da ti ne možeš bez nje. Koji si ti frajer? Zarađuješ na ženi. Žena od 73 godine. Ti daje da živiš. Spucaj se tim Fordom tamo negde. Gdje želiš, nađi neko sebi grobno mjesto, mislim. Bolje nisi zaslužio. Poslao neko paket, ne, i šljivka. A ko nam kaže da to sam šljiva ne šalje sebi? Pa kao ono, svaki izgovor je dobar da se snimi Milka. Vi o tome ne razmišljate, ne? Jebotite, šta je ovo? Bogam puče blizu mene. Ako ste nekad vidli divlju svinju u šarenom bade mantilu, vi pucajte, mislim. Ako me pogodite, bit će belaja. Kurac moj, bit će belaja. Ako me pogodite, mislim, ne znam. Nema me više ljudi. Joj! Evo, presekla sam. To jest ja to nogama. Mora da se štedi. Mora, navikla sam ovdje štedim. Pre neki dan razmišljam, rekao ja sad imam i previše povrća, ne? I voće isto sadim. Kako ćeš ti, Zoro, te to sve da poluješ? Voda, mislim, skupa. I lepo kažem samoj sve, pa lako. Ovdje blizu je jezero. Sad ću idem da kupim onu jednu cisternu, ono, plastike, znate. I da je napunim, znači, vodom sa jezera. Što bi ja plaćala vodu? Pa moram da štedim. Postajem siromašna. Znači, šljivka nam i dalje snima Milku. Šljivo snima Milku, rasposle da Bog da ovaj drugi Loki usnimio divljeg vepra ubijenog. I sve je to nekom zabavno. Sad, da sam ja luda i nenormalna, ili nisam ja za ovaj svijet, ili nije ovaj svijet za mene. Men tu baš ništa nema zanimljivo. Da gledam životinju mrtvu i lovca, i lovca kako se naguzio pored životinje i ovog drugog budalo kako ga snima i ovog šljivića kako juri onu jadnu ženu po onom selu. Čekajte, je Ludbina selo ili je grad? Ne znam, uglavnom nema veze šta je.
Ili da upalim ovu moju ljutu mašinu, pa da krenem ja dole i kažem, aj momci snimite mene ako imate muhu, da. Ne bi imali, verujte mi. Treba imati muda za to, ali nema veze. Tako da, ne znam, juče se naljutla se ova Mica, ne znam kako se zove. Mico, ja sam ti objasnila, mislim. Danas sam posadila ove hortensije, rastu velike, ali su lepe. Ali jednom ih kupiš i ako ih održavaš, znači ne treba više da ih kupuješ. Sad sam u dvoumici, pošto se sprema kiša, ali nije sigurno, ovdje ništa nije sigurno. Da li da ja polijem ovaj moj paradajz ili ne? Evo je počeo isto da cveta. Vidite vi bre, seljačke ruke. A vidite, cvet počeo da se... Moga mi bit će paradajza. Mogu da ih izvozim za Udbinu. Mogu ja isto poslat paket, kažem, evo, odnesi Milki paradajza. Pa odnesi čoveče. Joj, Bože, ljudi, a taman smo se ono ponadali, mi. Ne snima je više, baš je fin. Nema tu ništa. Sramota. Sram te bilo, hoštopler. Da ti žena od 73 godine daje da jedeš. Da sam na tvojom mjestu. Ne znam. Ja bi samo i sebi ruke odsekla. E tako ljudi, kažu ne valja da se drži telefon kad grmi i da jest. Tačno ovdje ne grmi. Ponekad ono sevne i ne čuje se ništa drugo. Ali ja ne bi da rizikujem, još mi je život drag. Još imam mnogo problema da napravim nekome. Tako da biram da ostajem živa. Ej, nama je sutra ovdje Uskrs. Ako ne znate, u Italiji se ne farbaju jaja. Od kokoške mi kupujemo ona jaja u prodavnici. Od čokolade. Ili se kupi kolumba, to je neka vrsta kolača, ne? I to se jede za Uskrs. Tako da, eto, sutra je Uskrs. Svima koji slave kao mi, ja čestitam, znači nekom je srećno, da uvek bude lepo, da uvek bude veselo. I i čujemo se. Evo isto imam i dve lale. Ljudi moji, ja obožavam žutu boju. Znači žuto cveće, šteta što nema žutih ovih, kako se kažu, đerani kod nas, kod vas, ne znam. Eto, srećan vam Uskrs, znači. Zdravlje, sreće, svega ostalog će da bude, samo da je zdravlje. Znači, daj Bože zdravlja, svega će biti ostalog. Nemoj da se brinete, ljudi. Niko od nas neće odneti u grob ovo što ima. Ako imate decu, radite, trudite se da vam deca imaju lepu budućnost. Ako ste sami kao ja, budite zadovoljni s onim što imate. Znači, nemoj da molite Boga, Bog će vam sam dati. Ako ga poštujete, ako ne grešite, to je najbitnije. To je moje mišljenje. I neka vam je sa srećom. Čujemo se.